Dobar dan svim gurmanima. Dobar dan i dobrodošli još jedan video. Danas smo došli na Ovces plac da pojedemo neki sendvič. Danas testiramo Subway sendviče da vidimo da li to vredi te pare, da ćemo se najesti. I to je to, šta imaš još da kažeš? Imam da kažem to, da nam pišete obavezno u komentarima da li negde u Nemačkoj imaju jeftiniji sendviči ili skuplji. Gde si, evo? Evo, fanovi se javljaju kao što vi tajemo na sendviče. Ostanite uz video. Uzeo sam, brate, meni. Ok. Uzet ću svi chili chips. Ne, unten. Karim je se raspričao. Da. Wir haben normal Cheddar, Käse. Okay, Chicken Teriyaki für mich, Vollkornbrot, ganz, auch Menü. Kao što ste vidjeli, naručili smo meni obojica, imate tu da izaberete chips, neke slatkiše i naravno Pepsi Light. Pepsi Light. Što se tiče cene, to ćemo upisati jer je rekao čovjek da platimo posle. Ivane, šta kaže tvoj sendvič? Moj sandvič danas, koji je kao na akciji, barbecue chicken, piletina, barbecue sos i onda biramo što se tiče povrća. Tako je, oni često, brate, imaju te neke akcije. Ovo, ja sam uvek jeo ovaj chicken teriyaki, ovu neku piletinu. I pre su bili, ne znam da li sada ima igrom slučaja, sam dobio neke kao ekstra kartice i plaćao sam sendvič uvek 50% jeftinije, znaš, to ne znam da li još uvek postoji. Ili neki naši ljudi kažu, evo ti brate, rekao, hvala, živi bio Zeman. Brate, iskreno da te ne lažem, ja dok smo živjeli dole, meni je bilo žao da dam velike pare na ovaj sendvič. Sad kad smo kao Nemačkoj, ajde, ali već vidim da neće nešto biti oduševljen. Ja iskreno nisam jeo godinama. Baš ima, ja mislim, 4-5 godina da ovdje nisam uopšte jeo. Jel ono, brate, realno, mislim, ne mogu da kažem da su oni loši i da kvalitet i sve to, ali su cene malo jače. Moj sandvič je danas na akciji, taj barbecue chicken. On je 8 eura i nešto, ali za 3 eura i 20 ili 30 centi imate kao meni i onda možete da izaberete piće i chips ili cookies. S tim što su oni cookiesi dobili gratis zato što čovjek vidio da snimamo pa nam dao. Tako je častio nas, brat, ja mislim da je Indijac. Ne znam šta je, ali slabo barataju nemačkim ko ja. Nažalost, onaj uvod nismo snimali, znači mi smo došli ovdje, pričam sa ženom, rekao, dobar dan, mi se sad tu predstavimo, šta smo, šta snimamo, kaže ona, koje ćete meso? Jo, brale, ukusno je. Šta si stavio od povrća? Kiseli krastavci, luk i ja mislim da ništa više nisu stavio. Ovaj sos od jogurta i to je to, uzeo sam ovaj kao već sa ovim nekim žitaricama, hleb. A dobro, kod mene je barbecue sos, kukuruz, paradajz i iceberg salata. I cheddar sir, da. Iskreno zanimljivo je, imaš 4 ili 5 vrsta ovih kifli, Da. možeš da biraš. I nisu male kifle, prepolove na pola, ali nisu male. Da, ovo je na primjer veličina kada biste uzeli pola sendviča, to je ta neka veličina, mislim da od pola sendviča realno ne možeš da se najedeš. Pa ja ne mogu. Jedan je već okej, zato što mislim ima tu dosta, razumeš, hleba. Šta je isto stvar, ja sam navikao dole kod nas, brate, oni sandvič kad ti tostiraju onom tosteru, ovdje ga ubaci ovu rernu par sekundi i on se generalno već malo ohladio dok sad ja jedem. Slažem se s tobom. Ali dobro, vidiš, znaš šta, problem je to što smo mi navikli na neke druge stvari i onda ne prilagođavamo se baš najbolje. Zato i testiramo ovu hranu da vidimo šta može da se usporedi sa našom. Curi na sve strane. Nisu štedjeli generalno. Ali, moje neko iskustvo, ovo sada nije natrpano zato što mi kao snimamo i jedemo, već stvarno prave takve porcije. Eno, pogledaj tamo iza kako je natrpala, brate, i luk ovoga, i sira i svega. Ali generalno sviđa mi se što možeš da biraš ove priloge što se tiče salata da rokneš sve. Ima samo neka dva koja se ekstra ne plaćaju, sad nisam upamtio da su valjda feferoni još nešto. Šta ti misliš, će te zasiti, a? Misliš da hoće? Hoće, brate, ali generalno, kao što ti rekao malo pre, znači ovaj sandvič je izašao 10,5 euro otprilike, gore dole, nisam upamtio sad tačno. Brate, ne vredi sandvič te pare, a? Ne vredi, zato što realno za 10 eura, 12 eura imate u restoranima jako dobre porcije, obilnije i mnogo je neka lepša priča.
Može samo to. Ovdje smetamo radnicama. Ima tamo, ne znam da li si vidio, ja ti nisam rekao, ima tamo ovako malo u G, isto ovako neki stolovi, znaš. Mislim, ovdje više ljudi kupe i odu zato što cirkuliše se non stop i onda je malo i kad sediš, znaš, prolaze ljudi, gledaju te, ova treska vratima, razumeš, čuje se tramvaj i onda to sve smeta. Pa brate, naša prva bitna ideja je bila da kupimo i da idemo, ali kad smo vidjeli da ima ovdje sedne, ajde malo sednemo da imamo ljude. Znaš koga bi da pozdravim? Koga, brate? Momka Peđu, koji je na početku dok smo pravili uvod, prišao, javio nam se, kaže, hoće da nas vodi u Leskovac, da nam bude domaćin da snimimo i tamo epizodu. Pozdrav za Peđu, stvarno čovjek nas je prepoznao i naravno naš rođa iz Starog Mosta nam je mahao. Na primjer, kod njega porcija ćevapa košta kao i sendviči, a ćevapi su je bolje izbor. Tako je, slažem se. Pošto si pomenuo Zemo iz Starog Mosta, imamo neki plan, eto, da snimimo drugu epizodu kod njega, tačno na godinu dana, to će biti mart, čini mi se. Pa da. Ako uspemo, specijalnog gosta ćemo dovesti. Imamo u planu ozbiljnog gosta da dovedemo da proba ćevape, a i da sumiramo godinu dana našeg rada u Tiske i to će biti dobra stvar. Naravno, ako bude i vlasnik restorana sa nama, kao u prvoj epizodi, da napravi s nama reportažu neku, bit će dobro. Volim ovo kad mi pada ovo semenje, bratski moj, i onda ja to sve pokupim ovako prstima i sve braćala jedem. Meni pada kukuruz. Što se tiče ovog mesa, onako sočno je. A jeste. Mislio sam da će biti hladno, ali nije. Generalno, ceo sendvič je sočan. Nije suh. Ko ona kobasica što smo jeli na božićnom marketu. To je baš bilo suva kifla i sve, mislim, a i bilo je hladno, napolju si, znaš. A gledaj sad. Evo opet jedno poređenje. Bolje ovdje je sendvič za 8,5 eura, nego ona kobasica za 7 eura. Jeste. To se slažem s tobom. Da, ono je presmišno, mislim. Cena i kvalitet, nerealno. Generalno, uzmeš sendvič za poneti, siđeš dole u Reve, kupiš čips i Pepsi za euro i ješ napolje i jedeš. Ušteda ba. Ima raznih nekih ukusa. Kažem, mislim, nisam ja svašta ni probao ovdje, jer uvek ovo mi je bilo nekako najbolje na preporuku i to sam uvek jeo, znaš. Evo sam jednom jeo isto sa piletinom je bio ništa sad. Nisam nešto posebno više jeo. Šta ti misliš ovako, gdje bi još mogli da snimamo ovako neki restoran, mislim... Malo brzo hranu, da, malo... Mislim, meni se sviđa generalno kad testiramo ovu brzu hranu. Ako bi uspjeli, na primjer, Pizza Hut da napravimo, i ne znam šta mi još pada na pamet, moram istražiti nešto. Da, mogli bi da vidimo. Na primjer, postoji pekara Derbek u Nemačkoj, svi znate, generalno kao franšiza, pa mogli bi i tamo da probamo da vidimo šta se nudi kao pekarama. To bi isto bila dobra ideja da napravimo kao priču doručak. Znaš da oni uvek imaju ponude, one za doručak. I, mislim, jeli smo mi one njihove isto sendviče, nisu loši, jeftini su dosta od ovih, ali su ovi mnogo bolji. Ovi su realno mnogo bolji, znaš, i bogatiji i sve. Možda biraš, ba. I ukusniji su, tamo ima onako raznih nekih, ali nije to ni približno ovako dobro. Sad mogli bi neki doručak, neka varijantica, naručimo, znaš one njihove kafe od pola litra kad ti sipaju i lagano. Biš dobio crne kao, vrate, zdraviji. Pa, jeste, to je to, hoće da probamo. Vidio je brat da ti treniraš, a ja ne. Vidio je braćala. Ovo je baš ono s puno čokolade. Pogledajte, ne znam koliko stoji, ali je ukusan. Prava čokoladica, ostavit ću ti su da probaš, Ivane. Sviđa mi se. Imaju i komadiće, ono čokolade unutra. A ovaj, možeš da probaš? Malo pa ću možda, gdje ću. Ajde. A hoćeš još? Ma ja. Nije loše. Mnogo bolje. Ovaj je suvo.
to je suvo, ovo je mnogo bolje i ti komadići čokolade su jako dobri, dosta slatko, baš je lepo. Meni se sviđa, da, probaj. To mi malo vremena. Štucam, brat. Kamerman na aparatima malo se buni, hoće da prestane snimanje, ali eto, zbog drugara Ivana ipak će snimiti do kraja. I za kraj, ne znam da li mora komentarišemo čips, Ne moram. Doritos. Ima raznih nekih vrsta, tako da možete izabrati bilo šta i lagano. Što se mene tiče, to bi bilo to. Imaš još neki komentar? Pa imam. Može, pucaj u kameru direkt, bam. Sandvič je okej, nemam zamerku, ali ne vredi te pare. Moje iskreno mišljenje, brate, za ovaj meni što smo platili 10,5 ili koliko već eura, može se pojesti nešto bolje, eto. Može, mislim, za te pare realno, ako ih usporedimo i sa McDonald'som i ostalima gdje imaš meni, pa mislim, svi su oni tu negde, ali za ove pare možete jesti u restoranu, bilo kojem, mnogo bolje porcije. Druga stvar je, okej, ti kada ješ u restoran poručiš jedno piće, druge piće, salatovo, ono izađe to na 15-20 eura. Da. Za brzu varijantu samo jedan sandvič da se kupi, okej, znaš. A najjeftinije je neki vegi sandvič, samo sir i povrće koliko sam pročitao. I to će da vas drži pola sata. Ništa ljudi, pišite komentare, ako imate neke ideje gde da snimamo, šta da obilazimo, potrudit ćemo se da obiđemo neke okolne gradove. Hvala puno što nas pratite, bit će još novog sadržaja i obavezno se pretplatite na naš kanal. Pozdrav!